Yo, what's up guys, ljudi, dobrodošli u 4. epizodu Minecraft preživljavanja. I danas sam napravio jednu kuću i farmicu. Ovdje je lubenica, ovdje je bundeva, a tamo je pšenica. Ajde vam pokažem kuću ovako. Evo vidite. Ovdje ja mislim da smo krenuli da pravimo kuću. I evo, završio sam je, mada nisam htjela s tim, pošto bilo bi malo glupo. Ok, idemo u kuću. Evo je kao moja neka soba, vidite. Ovdje imamo gluposti, malo dijamanata. Vidite, napravio sam dijamantsku sekiru, dijamantsku lopatu, dijamantski mač. I 2 dijamanta na enchanting table koje je tamo. Ovdje mi se peče ovo. Od toga ću napraviti krov, evo od ovoga. Ovdje mi je krevet, dijamanti, metal, obsidijan, napravit ću teleportal u ovoj epizodi danas. Pa, ajmo da ga napravimo. Ok, čekaj, obsidijan, ove 2 peći, ovo mi neće trebati. Ali to neću tu da stavim. 2 česta ne. U stvari ajde tu. Čekaj, 4 komada. Ok. Ljudi, ovo je druga prostorija. Evo vidite. Čekaj, ovdje će staviti jednu peć i jednu radnu tablu. I 2 česta. A ovdje ću staviti ovako. Mogu staviti gluposti neki. Evo, okej. Ajmo mi napravimo taj teleportal. Treba mi upaljač. Znači, ovo. I ovo. Okej. Dve lubnite. Nice things. Samo gdje da napravim taj teleportal. Aj ovdje. Samo ovdje jedem. Idemo. 1, 2. Ok, ponosan. 2 ovako. 1, 2, 2, 3. Ovako. 1, 2, 3. Ovako. I 1, 2. Sad to lepo zapalimo. Evo ga. A vidimo taj naš svet u teleportalu. Vidimo! Ajde! Učitaj se! Ok. Ajde bre! Samo malo. Kvarc! Lel. Čekaj, vidimo što ima ovdje. Kvarc. Pa ja se čuješ bre, dođi vamo. Ti jadam naš. A mi titiš tu. Ti jadam bre, naš. Uzem ovog. Kako se bro zove? Nether rock. A dođi se bijemo, nemoj da me izvizdiš. Te sa svojim breaking 1. Te zveknem naš. Te je bre, ja sam čorov. Opa. Ajde uzmem bre mi ovaj kvarc. Ok, ovo preživljavanje će bude. Ovo preživljavanje će bude tako dobro. Ne mogu da verujem. Koliko kvarca, brate, gledaj ovo. Ok,
28 kvarca već imamo. Da ja ne zagubim broj moj portal. Jedno su oni kreteni. Te ja gurnem u lavu, znaš. Bolje ja neću da ga udaram. Evo vidite koliko ih je. Žibre tamo. Ovo ću pokupim. Još kvarc. Još kvarca. Uj. Okej, uzet ću ja i ovo. Ovo vam nisu potrebno. Uj bre! Ja. Okej, hajde uzmemo ovo. Koliko imamo to? 54, dobro. Okej, ajmo još kvarca, 10 levela imamo. Šta je ovamo? Ništa. Okej. Idemo nazad. U stvari, idem ja gore vidim šta ima. Pa nema ništa. Ima kvart. Još kvarta. Au. O. Ovo mi sada baguje. Evo ga soul sand. Da treba se ubijem, beži bre tam. Okej. Dobro, imam i nazad. Mama. Zombie pigman. Bži bre tamo. Au. Idemo, idemo. Vidi to. Nem pojma. Nije bitno. Ajde da uzmem ovu lubernicu. To je to. Sorry, to je ova... Ne. Ovako. Ovako. Ok, to je to za ovu epizodu. Ako vam se svidio ovaj video, šerujte, lajkujte, subscribeujte. Vidimo se u sljedećem klipu. Ćao!